Tolerancija za mir je garancija. Tolerancija nije za frkancija. Tolerancija umjesto frustracija. Neka peva nacija. Kad je boja kože nekom drugačija, bitno je srce i duša svačija, a te razlike pravo su bogatstvo, bolje kad se družimo, život je prostranstvo, svakog saslušaj bez osuđivanja. Ja sam Nemanja Regović, dolazim iz Beograd Mali, imam 14 godina, idem u školu Vuk Karadžić, bavim se repom zato jer mi se veoma sviđa. Prosto, kako smo shvatili da ima talent za repovanje, zaista, to nije nešto od juče, ali prosto imali smo jednu manifestaciju krajem prošle školske godine, saradnja sa osnovnom školom Njegoš, gde su učenici, predstavnici učeničkog parlamenta i naši učenici učestvovali u različitim radionicama. Između ostalog, bilo je kviz znanja na temu tolerancije i diskriminacije. I naša pedagoška asistentkinja Ajša je došla na ideju da Nemanja odrepuje određenu pesmu, a da i ja napišem. Prva manifestacija koja se dogodila jeste Radost Evrope, gde smo ga naravno ispred škole poslali i našu školu prezentovao u najlepšem mogućem smislu. Reakcija je bila fenomenalna, svi su me podržavali i ljubili to. I stvarno sam ponosan na sebe. Otac me podržava u svemu, što god da radim, on je uvek da bude sa mnom i tako. Zahvalan sam na to, previše. Moji drugari su reagovali baš burno na tome i svidelo im se to što radim. I uvek su tu da me podrže. Kakav bio aplauz? Fenomenalno. Mog drugara podrživam od kada smo saznali da zna da repuje i nije samo u repovanju dobar, fenomenalni je u fudbalu, u košarci i u boksu. Treniramo zajedno boks i svaki dan skoro igramo fudbal, košarku, trčimo, treniramo zajedno. Predrasude najčešće kreću ne u školi, nego kod kuće i kad kažem najčešće, naravno uvek ima i onih situacija gde su stečene. Negde je moja poruka da ti roditelji koji imaju predrasude samo dođu, upoznaju ovu decu i daju im šansu. Verujte, srušit će predrasude, vidjet ćete da je to skup različitih talenata, a iznad svega masa ljubavi, tolerancije, poštovanja i najlepših mogućih osjećanja. Savjetovao bi sve vršnjake da se bave bilo kojim sportom, bilo to košarka ili fudbal ili boks, bilo koji, samo da se bave sportom. Ja stižem da uskladim i učenje i treninge. Najveća podrška je meni i moja porodica. Volio bih da budem fudbaler isto zato što nalazim i u tom inspiraciju i moj idol je Cristiano Ronaldo i želim da budem uspešan jednog dana kao on. Pojedina omladina ne voli toliko sport zato jer nalaze utehu u cigari i to, a ja baš to i ne gotivim. Volim fudbal i trčanje i s drugarima isto trčim na terenu. Ne treba se igrati fudbal, barem nek se trči.